jednom dogodilo na početku večera i nam je delovalo da je sve bilo okej. Ništa, to što je slaba, što imate uticaj na nju i neću ošto ja razmišljam o tome. Ne treba mi ovo smaranje, brate, tako da, eto. Smaranje ili možda bežiš od nekih... Smaranje ili možda bežiš od nekih osjećanja koje osjećaš prema njih? Ne, baš sad ne bežim, baš sam sad osjetio neke osjećanja kad se vratila. Postoje neke stvari koje neću izjašnjavam, zbog kojih sam osjetio nešto ovog puta prema maloj Mini. Ono, gotivna mi je bila mnogo gotivnija nego ranije. Čak sam svašta i rekao. Njoj sam možda i prodao neke priče koje inače ne prodajem ovde i koje nisam prodao. A priča se... neke priče kao da sam nešto obećavao ovo ona. Njoj sam rekao par nekih stvari koje inače ne govorim devojkama. I eto, još jedna greška u mom životu što sam tako nešto dozvolio sebi. Treba da ih kuliram do kraja života i ne treba nijedno da pokazujem nikakve emocije kao što sam i do sad radio. Inače, svaki put kad pokažem, zajebem se žešće. Tako, kao i ovaj put od male Mine. Čekaj, zašto misliš da si najebao? Izvinjam se na reči. Pa svaki put, pa ja inače sam onako dosta...